Ajde. Vi ste sada u palačinkarnici Bruka, brate, to je kada jedeš palačinke, kad su vrele i sve su žene to htele. Sve što je vrelo, to je hit. Bruka je, brate, palačinkarnica mit, legenda, brate. Aca je legenda, on pravi palačinke, kako kaže, urođen trud, urođena genijalnost, talenat, prosvetljenost. Dođite u Bruku, brate, ovde, 23. blok. To je, brate, kao neki rock. Rock sastav palačinke, sa džemom palačinke, sa eurokremom palačinke. Sve vrše palačine kad dođete u Bruku, da imate muk za sebe, da imate Božju ruku, Acu, koji pravi palačinke i nema ono... I Kaleta. I Kaleta, profesionalca, koji je u 23. bloku i sve radi u roku i palačinke pravi najbolje Aca, a more se talasa, a mi hoćemo da kažemo dođite u Bruku jer nećete imati muku. Bravo!